stari Grci i stari Rimljani su u stvari bili stari Sloveni, ali istorija ih nije prepoznala jer svi stari ljudi liče jedni na druge. Svi moji preci su bili Srbi, pa sam to i ja bio. Ako mi dođemo tamo, opet ćemo živjeti zajedno. Raspad Jugoslavije najteže je pogodio Srbiju. Njoj je pripalo najviše Srba. Svi Srbi ispod jedne šljive i svaki sa šljivom ispod oka. Oj, Srbijo, među šljivama. Srbina ne možeš prevariti. On te uvek preduhitri, pa se sam zajebe. Srbija je mnogo lepa zemlja. Koji god deo da uzmete, nećete se pokajati. Totalno sam se izopačio. Svaki put kad deci čitam priču o tri praseta, pođe mi voda na usta. Sutra nas čeka naporan dan. E, taj će se vala načekati. Vladaru se mnogi uvlače pod kožu, a oni odvažniji i manje gadljivi iskazuju mu i dublje poštovanje. Nema toga koga Staljin nije voleo. Nigde ga nema. Svaka je vlast od Boga, samo je naša plač Majke Božije. Kod nas nema ometenih u razvoju. Ovde svako može da postane ministar. Ako je premijer prvi među jednakima, to znači da u vladi nema gore od njega. Radim za dvojicu, vredim za trojicu, sam činim kvorum, a pogodan sam i za masovna okupljanja. Imam takav CV da bih mogao da budem i PR i DJ. Juče sam uhvatio sebe kako pričam sam sa sobom, a onda smo sva trojica otišli na pivo. Nisam prevrtljiv, nego vetar duva čas na jednu, čas na drugu stranu.